Dobran, čao drugari. Drugari se pitaju šta ću ja ovdje. Hvala pa sam radio video ženske stanice Zemun. Pada sneg, veli ve. Došli smo u Krafter. Idemo da vidimo, treba mi neki alat za kuću. I usput da vam pokažem, imaju mnogo dobru foru jednu, ali to ću usput da budem snimao. Dobre cene imaju, tako da su ok. Idemo da vam pokažem šta sve ima i čime su sve ljudi. Ostanite na isto mjesto. Znači, ovo je odlično. Sve na jednom mjestu. Gledajte kako to dobro izgleda. Sve imaju. I bicikle, i oprema, i gume. Sa druge strane frižderi, zamrzivači. Znači, ozbiljno su poradili na ovome. Znači, sve na jednom mjestu. Kao što vidite, parketi, laminati, pločice, zidne pločice, sve živo. Sa druge strane vrata, stolarija kompletna. Znači, odlično, odlično, baš je dobro kako je odrađeno ovo. Sve na jednom mjestu, što se kaže, imate. Odlična radnja. E, sad, što mi je ova kosa raste. Šta je poenta priče? Poenta sa ovim krafterom je, recimo, da... Hoće, recimo, treba vam neki alat, nema ko da vam pozemi, nije bitno, dođete i iznamite šta vam treba. Treba mi bušnica, treba mi brusilica, nije bitno, treba mi pneumatski čekić, treba mi makita, treba mi bošova, treba mi da bušim nešto, pravim, dođete lepo, iznamite sebi, toliko dana, toliko uzmete, završite posao, vratite. Fantastično, fantastična priča što se tiče kraftera. E sad oni, naravno, to je, koliko sam ja razumio, neka nemačka firma, oni imaju više nemačke stvari, znači makite ima malo manje, ali zato ima boša, ima tih stvari, rade ljudi vrhunski, znači sve ono, čak imaju svoje majstore, mogu je da uslužno dođu, da vam završe posao i uvek imaju neke akcije. Znači uvek imaju neke akcije, recimo sada ova brusilica neka Black & Deckerova, nemam pojma, za 7700, a recimo bila 9000, sad sam gledao, meni treba neka bošova, neka ugaona, brusilica, vidim da je i ona nekom popustu, nešto 3000 dinara, sve šta znam, nije loš. Tako da, eto, dobra stvar što se tiče da imamo i ovako neku firmu da možete izmeniti, ne morate da kupujete, trošite novac, normalno, eto, idemo dalje. Evo nas malo iz kola, bili da radimo, da vidite samo kako izgledaju ulice. Što vidite, očišćene tako što ove sporede, naravno, zato što ne mogu se čiste, one se poslednje čiste, ako se čiste uopšte, mada je malo sneg stao, nije to više onakav intenzitet kao što je bio. Sad ćemo dižimo na glavnu ulicu odavde da vidimo šta se tu dešava. Pada, ali ne jako. Što vidite, stanice pune ljudi, izgleda autobusi malo kasne. Verovatno je gužva svuda u gradu, pretpostavljam. Pa dobro, kao što vidite, nije loš. Ovdje je posuta so, vidimo da je to odrađeno. Normalno izgleda, nema neki zastoj ovdje, verovatno je to u gradu, u centru je haos, čim pada mala kiša, a ne sneg. Eto kako izgledaju gradske ulice Beograda.